E pa, dragi gledovci, dobro došli. Rubrika Na licu mesta sa Danijelom Đurićem. Lepo vreme u Beogradu. Hvala Bogu, krenulo je proleće. Danas imamo onako malo drugačiju rubriku od onoga što ste navikli do sada. Čekamo Kristinu Kiki. To je nova pevačica, jedna zvezda u usponu. Mi smo se dogovorili ovde da se nađemo i ja sad nju čekam ovde. Razumete? Gde si, brate? Pa znam, vole ljudi kamere, pa to ti je. Sad ću ja da pozovim Kristinu da vidim da li je ona stiže ili o čemu se zapravo radi. Inače, pratite nas, Facebook stranica, YouTube, Ludnica, sve to sa Danijelom Na licu mesta. A uskoro vas očekuju i specijalne neke epizode, u to ćete se sami uveriti. Ej, Kiki! Ej, slušaj, evo me ovde, znači vidjet ćeš me na ulici, znači samo ti piči, piči, piči i vidjet ćeš me tu, ja ću ti mahnuti i tu da staneš da ja uđem, jel važi? Ajde! Ajde, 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 molim te, požuri, ajde, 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 ajde. Hajde, hajde, izludi me, od kući vodi me. Si me. Pa gdje si, Kiki, bre? Pa evo me. Evo me, ajmo, ajmo, idemo malo da se provozamo, mogu ti reći. Mogu ti reći, lep auto ti voziš, bre, šta je ovo, ovo Audi? Ne, BMW. Šalim se, mislim, znam da je BMW. Jer znaš ti kad je Sandra Meduza rekla, kad smo je pitali u kvizu znanja, koji automobil najviše voli, ona kaže Audi. Ja pitam, zašto Audi? Kaže, pa Audi može da mi naudi. Slobodno vozi, slobodno vozi. Jer sam ja bezbedan sa tobom. Jesi, vidiš šta radi ovaj, neće da stane. Pa pići samo malo, ono, da se provozamo po gradu, razumeš, i onda ono, ostavit ćeš ti posle negde mene, ono. Moraš da se veže, što nije lepo. Jaj, moram i da se veže. Pametan vozilo, pametan vozilo. Se kaže pametan vozilo, pametno vozilo, naravno. Šta ima novo, Kiki? E, pa, svašta nešto. A? Svašta nešto. Majke. O, nova pesma do gole kože. Da, to je nova pesma. Idemo, da, za sve one koji nisu znali na YouTube-u mogu pogledati do gole kože Kiki, ono, baš je do gole kože. A nisi se potpuno svukla u zbog? Pa nisu, pa dobro mi je fora baš da bude do gole kože. Jer znaš da su nam ljudi pisali zašto se nije Kiki više malo svukla ako se pesma zove do gole kože? Pa ja mislim da je ono bilo sasvim dovoljno. Misliš? Da. Jel ga teraš? Teram ga, jel vidiš? Teraj ga! Teraj ga, bre, ovo BMW, bre, BMW, bre, petica! Pa ne mogu, pa nije ovo autoput, čoveče, vidi kako je... Pa dobro, nemoj. Nego nisi mi odgovorila na pitanje. Šta voliš, a šta ne voliš, onako u životu? Ono, znaš, hobi, neki... Volim, hobi, pa nemam neki poseban hobi. Znam, ali volim da izlazim, da Dobro. Volim da izlazim. Da piješ? Da pijem, pa dobro, ne preterano, onako, umereno sve. E, znaš što sam htio da te pitam, pošto voziš auto, jer se nekad toliko napila pa si sela za volan? Mislim, to naravno ne treba da bude primer, ali jednostavno moramo da pitamo, svojim svima se to dešavalo, jel tako? Jeste, da skinem naoče, ali da te bolje vidim. Kada pijem, onda ne idem kolima, lakše mi je da idem taksijem i to je to. Yo, Ej, Kiki, mogla bi stvarno da skineš naočare, majke mi. Tako da te narod vidi, da ti upamti facu, čoveče, razumeš, kad vidi Kristinu i BMW peticu sivu, nećemo da otkrivamo koje su registarske tablice, mislim, razumeš. Lako je za pamćenje, nemoj. Lako je za pamćenje, jaoj. E, ljudi, mogu vam reći onako, ovo prije devojka vozi, ja govorim gde da idemo, ovamo, tamo. Sad, znači, kad dođe autobus, pravo u njega.
desno pun, motaš pun. Znači, baš ti hvala. Šalim se, Kristina, šalim meni se. Meni se još živi, stvarno. E, kaži mi, apropo alkohola, da li si konzumirala dok voziš? Ne, nisam, nikada. Nisi, a? Nisam. A kako, recimo, kada si prvi put sela u ovaj auto, kako si se osjećala? Jao, plašeno. Stvarno? Pa da, zato što je veliki auto, malo je, znaš, A jel ti znaš, na primjer, čemu služi, molim vas, kamerman, čemu služi ovaj krug ovdje, Čemu svem da diram to, razumeš da ti poremeti? Šta se tu dešava, meni je od uvijek bilo fascinanto. Gde uđeš? Pa u meni. U tebi? U meni, u tebi. Dobro, ali ne. Čekaj, evo sad stisnete meni. Da, i šta se dešava? Upiše, pa ništa neće, evo ja stisnem i ništa pa se ne dešava. Pa stiskaj, nemoj sad da me zamajavaš kad vozim, ne mogu sad stisnem. Dobro, samo ti vozi. Ali ne znam, ja bih na primjer da uđem tu negde sada i nešto da se desi, a ono se ništa ne dešava. Dragi gledalci, ja ne znam šta je ovo. Evo, stisnuo sam malo jače, izgleda ti se tebi ovo pokvari. Sad na crveno. Jao, za malo crveno svetlo. Kroz žuto, ipak se zaustavila. Svaka čast, poštuješ pravila, svaka ti čast, Kristina, bravo, bravo za tebe i BMW-a. Hajde, hajde, probudi me, jer već je jasno sve. Hajde, hajde, izbudi me. Kaži mi sad, kako, na primjer, muškarci reaguju kad vide ovako lepu devojku, zgodnu cicu, sad i eto, da kažemo, zvezdu uspenu, kiki do gole kože, snimila pesmu, ono se pojavi sad, Benkica, kako muškarci reaguju? Pa ono, gledaju, otko znam, ništa. I? Pa ništa. Jel te pitaju nešto? Ej, kao, odakle ti voziš ovaj auto, Pa, ima ta pitanja, ali mislim, to je moja stvar. Ima ta pitanja? Ja sam zaradila za auto, bravo. Kupila sebi auto, bravo. Snimila sebi pesmu, spot, koji si naravno ti radio. Tako koja je fenomenalna i tako je, bre. Tako svi je. Su pozitivni komentari, tako. Tako i treba, bre, eto, devojke, da se ugledate, znači, da kupite i auto i da snimite pesmu i spot i sve. Ti meni reci, jer mi idemo znači, pravo, a? Ma bre, idemo, vozimo, piči. Gde hoćeš da te vodim? Ajme, vodi, bre, ajmo negde, ajmo preko Plavog mosta. Preko Plavog mosta. Ideš pravo, ti je Plavoj most. Drugari, nalazimo se ovde, ulica Vojislavije. Idemo pa ćemo tamo se zaokrenemo i onda ćeš ti mene da ostaviš u kafe u selfie. A gde ćemo da se zaokrenemo? Pa idi tamo negde gde hoćeš se zaokreni, žena. E, znam, ne moraš preko Plavog mosta. Idi ovamo, ne ovde, u Ivičak. Ne, u Ivičak, nego... Nemo Ivičak, nego... Izbudi me, ona kući vodi me. Jurimo 50! E, slušaj ovo, e bi ti meni dala malo da ja provozam Benkicu, da vidim kako ide, a ti da vidim kako bi se ti snašla u ulozi voditelja i da meni par pitanja postaviš. E, Dačo, sad smo zamenili ulogi, jel vidiš? Pa vidim. Sad ti mene malo voziš. Pa evo, ja te vozim, a ti me ispituj. Dobro, kako ti se sviđa auto? Daj mi malo mikrofon da bi se ja čuo. Pa vidi, mogu ti reći, Kristina, auto ti je stvarno fenomenalan. Znači, nikad u životu ja u ovakav Audi nisam seo. Znači, to nije Audi. Dobro, nikad u životu nisam seo u ovakav BMW peticu, jel 525.0, tako? 525. Pa benzinac još troši 20 litara ekstra, ali moram ti nešto priznati. Malo ti volan ide ovako u krivo, znaš, vidi. I sad, na primjer, znaš zašto je to? Zato što mora reglaža trapa da se uradi. Znači, reglaža trapa, moraš da uradiš reglažu trapa, jel vidi, ne bi smeo ti sad ovako i on ti ostane tako. Znači, volan obično mora da se vrati. To ti 1750 dinara. Ej, bre, pored takvog auta ti gledaš sad volan. Pa to ti je bitno, Kiki. To ti je bitno, majke mi. Inače, super auto, hoćeš da ga prodaš? To ćemo ovaj da završimo. Neću. Što? Slušaj, imam ideju. Ajmo ovako, damo oglas da vidimo licitacija. Drugari, slušaj, auto BMW, Kiki ga vozila, evo sad ga vozim ja, do duše reglažu ćemo da odradimo. I šaljite vaše komentare kad bude emisija, znači možete i na YouTube-u pogledati ispod, znači sve ćemo vam dati, znači opis, sve, neka bude početna cena, recimo
4000 evra, početna cena. Pa da vidimo dokle će da dogura. Čekaj, ti pitao mene uopšte? Pa nisam te pitao, ali to je početna cena, Kiki. Znači, može da dogura do 7-8 hiljada evra, 9. Je li ga prodala za sad, ovako, ti neko izvadi 10 hiljada evra i da ga prodala? Stvarno ne? Ne bi. Strašno. Strašno. Yo. You're listening in your head. Kiki. In the house. Šta ima novo kod tebe? Pa ništa nema, evo, emisija ono, na licu mesta sa Danilom Đurićem. Radim dve pesme. Duet sa Indi čuo. Tako je, duet sa Indi, jednu baladu koja se zove Ko je sada svemu kriv. Eto, radi se, para nema, snima se, para znači, nema. Da. Vidi kako ti, slušaj kako ti škripi prozor. Slušaj. Pusti moj prozor na miru. Nisam podmazala. Pa moraš da podmažeš lepo da klizi, što bi se reklo. Ovaj, nema ništa, Kiki, stvarno, evo, lepo vreme, hvala Bogu, znači, u Beogradu, divno, sve, ali, eto, nema se para, nema se, uopšte. Sve mi te nešto žao. Pa jeste, nisam ja ko ti, bebe, ovo, ono. Vodite, producent, pevač, ne znam, više koje sve zanimanja imaš i ti nemaš para. Pa ja sam pevač i producent, ali ja i voditelj, evo sad vodim ovu emisiju. Ali zato što ja hoću da afirmišem ljude, bre, ljudi, pa vi treba da mi budete zahvalni. Pa ljudi, pa znate koliko kroz emisije, razumeš, tako spontano se ljudi afirmišu, razumeš, niko dođe da kaže, e bre, Đuriću, evo ti bre, 50.000 evra da kupiš sebi stan, razumeš, ono, a ne, ovako, ništa. Znači, izvedu me na ručak. Lepe oči da ti daju. Izvedu me na ručak, razumeš? Tako se afirmišu i izvedu me na ručak i kaže, to ti je što ti je. A to što ću ja sutra da uzmem 20-30 hiljada evra od reklama, od ovog, od onoga, nađem sebi neke tamo i sponzore i ovo i ono. I šta ja? Ništa. Ništa. Đurić mora da vodi na licu mesta. Nemoj da si tužan, nemoj da si tužan. Nisam tužan. Evo, daću ti ja neki din. Kako namontirala sam se. Rekla sam ti da se veš. Bolje ti. Na listom štima podigla sam se.